Dragi gledalci, dobro vam večer i dobrodošli u drugu slagalicu u 98. ciklusu. Nadamo se da ste se odmorili od proslave, od reprize novogodišnjeg slavlja i veoma nam je drago što ste večeras sa nama. Da vam predstavimo naše večerašnje takmičare. Na poziciji plavog takmičara i večera sa nama Želimir Lalić. Dobro večer. Dobro večer. Jeste dobro? Jesam, hvala najlepše. Ušli ste u novu godinu jednom pobedom. Šta će biti dalje? Trudit ćemo se da nastavimo, naravno. Čini mi se da vam prija druženje sa nama u našem kvizu. Ovdje uvijek lepo. Ja vam želim mnogo sreće večeras. Sada ćete upoznati svog protivnika. Dakle, na poziciji crvenog takmičara večera sa nama Živora Dragičević. Dobro večer i vama. Dobro večer. Jeste dobro? Dobro sam. Hoćete da nam se predstavite, Živorade, ukratko? Ukratko, ja sam Živora Dragičević, imam 63 godine, rođen sam i živim u Beogradu, vojni penzioner. Lepo, da li nas pratite od početka? Pa nisam baš od početka zbog službe, ali posljednjih 10-15 godina, 10 godina pratim intenzivno. I to je dobar staž gledanja naše kvize. Nadam se da ćemo pomoći večeras. Toliko i učestvujem godine u kvizovima. Malo sam kasno počeo, ali... Nikad nije kasno. Vi ste sada u najboljim godinama. Ja vam želim mnogo sreće. Izvolite, vi ste naš crveni takmičar, odnosno takmičar na crvenoj poziciji. Eto, to je naš takmičarski par za večeras. Mi idemo odmah na prvu igru, a pogađate. To je slagalica. I sada za početak da vidimo koje slovo u slagalici bira Želimir. Izvolite. Hvala. Stop. Stop. Slova su dr. Stop. Stop. I v. Stop. Stop. T e. Stop. Stop. T p. Stop. Stop. A d. Stop. I s. Vreme. Vrijeme nam je isteklo, da vidimo ko od naših takmičara ima dužu reč. Želim li prijavljujete reč od? 10 slova. 10, a vi? 6 slova. 6. Da vas čujemo, želim li reč. Predvideti. Predvideti. Lepa reč od 10 slova, ali nažalost mi u ponudi slova nemamo 2 e. Da čujemo vašu reč. Tetiva. Tetiva, 6 slova. A naša reč ovoga puta ima 11 slova. To je reč predstaviti. Idemo odmah na drugi deo igre. Ovoga puta Živor odbira slova. Izvolite. Stop. Stop. Evo slova. A, B. Stop. Stop. A, S. Stop. Stop. A, N. Stop. Stop. P, R. Stop. Stop. O, Č. Stop. Stop. I, J. Vreme. Da vidimo ko se bolje snašao u drugom delu slagalice. Živorade, imate reč od koliko slova? Imam sa 7. 7, a vi? Takođe. Takođe. Da vas čujemo, Živorade. Saniran. Saniran. Nažalost, nemamo 2 n. U ponudi slova da čujemo vašu reč, Želimire. Pronaći. Pronaći. Naša reč ovoga puta ima isto 11 slova i to je reč saobraćeni.
Posle prve igre samo dva poena razlike u rezultatima naših takmičara, a prelazimo odmah na igru u moj broj. Vaši brojevi su, Želimire? Stop. Stop. Broj koji se traži je 256. Možete koristiti brojeve. Stop, stop, 3, stop, 2, stop. 7, 3, stop. 15 i stop. I 50. Vreme. Vreme nam je isteklo. Imamo li tačan broj? Da. A vi, Živorade? 255. Da čujemo Želimira u tom slučaju. 50 puta. Otvorena zagrada. 15 kroz 3. Zatvorena zagrada. Plus 7. Minus 3 plus 2. Vama 10 poena. Mi smo računali na... Na skoro isti način, evo ovako smo računali, 50 puta 15 podeljeno sa 3, plus 2 i puta 3. Idemo odmah na drugi deo igre, ovoga puta bira Živorad. Izvolite. Stop. Broj koji se sada traži je 913. Možete koristiti ove brojeve. Stop. 3. Stop. 7. Stop. 1. Stop. 5. Stop. 10. Stop. I 75. Vreme. Vreme nam je isteklo. Živorade? 750. Tačan broj. Tačan broj. I u tom slučaju ćete nam reći kako ste došli do njega. Otvorena zagrada. 7 plus 5. Zatvorena zagrada. Puta 75. Plus 10 plus 3. Vama još 10 poena. Mi smo računali ovako. U zagradi 75 plus 5 plus 3 puta u zagradi 10 plus 1. Vreme je za igru korak po korak, a počinjemo od vašeg prvog koraka. Želim i slušajte. Ima svoju kapu. Izvolite. Nebo. Ne već. Živorad? Ne, idemo dalje. Ima i svoju majicu. Šta kažete? Dalje. A vi? Dalje. Evo trećeg. Ima ga i u grupu u naslovu pesme. Želimire? Dalje. Živorad kaže? Dalje. Naredni korak glasi, njegovo piće je rum. Možda smo vam sada olakšali. Mornar. Mornar, tako je. 17 poena ste osvojili. Želimire u ovoj igri i da otkrijemo poslednja tri koraka. Njegov čvor je teško odrešiti. Balaševićev je panonski. Popa je jedan od najčuvenijih. Mornar. I sada je red da pročitamo i vaš prvi korak. Živorad, da slušajte. Mogu se naći u automobilu. Izvolite. Sirena. Ne već. Sedišta. Ne, idemo dalje. Ali i u krvi.
Probajte život. Pločica. Pločice, tako je. Osvojili ste 21 poen u ovoj igri. Da otkrijemo još ostale korake. Mogu da budu i na terasi. One iz Italije su posebno na ceni. U kuhinji i kupatilu su gotovo neizostavne. Najčešće su od keramike i neki se diče onima na stomaku. Pločice. Sada će naši takmičari zaigrati skočka. Izvolite. Tri skočka tref. Dva pogođene, jedan nije na mestu. Četiri trefa. Jedan pogođen. Skočko, tref, pik, pik. Dva pogođene nisu na mestu. Tref, skočko, herc, herc. Tri pogođene, dva nisu na mestu. Tref, herc, skočko, karo. Tri pogođene, ni jedan na mestu. Karo, skočko, tref, zvezda. Da vidimo da li je ovo dobitna kombinacija. Ne, fali nam još jedan element. Što vi kažete, Živorade? Morate odmah. Karo, skočko, tref, herc. Da vidimo našu. Naša je herc, skočko, tref, zvezda. Nažalost, nismo došli u prvom delu igre do dobitne kombinacije, što ne znači da nećemo i u drugom. Izvolite. Skočko, skočko, zvezda, zvezda. Dva pogođena. Skočko, skočko, herc, herc. Tri pogođene, jedan nije na mestu. Skočko, herc. Skočko. I? Tref. Dva pogođena nisu na mestu. Herc. Skočko. Dobro. Tref. I list. Dva pogođena na pravim mestima. Šta ćemo dalje? Herc, skočko, pazite samo zvezda, zvezda, karo. Da vidimo. To su tri pogođene na pravim mestima. Tref, skočko. Pazite na vreme, Živorade. Karo, karo. Ne. Herc, skočko, zvezda, herc. Da li je ovo kombinacija koju smo mi tražili? Jeste. Vi dobijete poene u drugoj igri. Skočka, Želimire. A tu je igra znanja, naša peta igra, a danas je ovo prvo pitanje. Zavera, tajnost ili na latinskom? Želimire? Konspiracija. Tako je, idemo dalje. Čiji slikar je bio Franz Marc? Tačan odgovor je nemački. Evo trećeg odmah. Jedinjenje ugljenika s metalima i metaloidima nazivaju se... Nazivaju se karbidi. Idemo odmah na sledeće. Kako se zvao filozof Hegel? Želimire? Friedrich. Georg Wilhelm Friedrich. Evo naredno. Gamburi su vrsta puževa, školjki ili rakova? Izvolite. Školjki. Ne već?
Živorade? Rakovje. Rakova, tako je, to je tačan odgovor. Idemo na sledeće. Iz koje zemlje je borac za mir i ljudska prava Desmond Tutu? Izvolite. Južnoafričke republike. Idemo dalje. Pitanje broj 7 za večeras glasi. Čiji pisac je bio Antal Serb? Izvolite. Mađarski. Mađarski je tačno. Naredno pitanje je... Francuski glumac Trintignant zove se... Šta kažete, Živorade? Jean-Louis. Tačno. Naredno pitanje je... Na kojoj našoj planini se nalazi odmaralište Mitrovac? Brže ste bili vi, Želimire? Natalji. Tako je. I poslednje pitanje glasi... Iz koje zemlje je fudbaler Johnny Rep? Izvolite. Iz Holandije. Tačno. Asocijacijama završavamo i današnje druženje i takmičenje. Počinjete vi, Želimire? A3. A3 mačak. Čizme. Ne. Živorade? Dalje. Birate polje? B3. B3, policija. Možemo dalje? Pod B, sirena. Ne, idemo dalje. A4. Čizme. Mačak, čizme. Želimire? Nije šlem pod B. Ne, koje polje birate, Živorade? B2. B2, bitka. Bitka, policija. Šlem. Ne. Vaše je? A2. A2, biberče. Bajka, kolona. Bajka. Kolona B, konačno. Ili dalje? Dalje. Idemo dalje, Živorade, birate polje. B1. Reka. Reka, bitka, policija. Krajnje rešenje, Dobrica Ćosić. Nije. B4. B4, 1371. Kosovo. Ne. Živorad bira? B4. Petar. Pod B, Marica. Tako je, bajka Marica, konačno. Dalje. G2. Tišina. Ivica, konačno. Pa Ivica. Naravno, rešenje kolone B, kralj, rešenje kolone G, more, konačno rešenje Ivica. Bajka o Ivici i Marici, golman fudbalske reprezentacije Ivica Kralj i geografski pojam Ivično more. Evo još jedna asocijacija za kraj, počinjete vi. Živorade? B1. B1, koleno. Pod B, rod. Ne. B3. Čašica. Koleno, čašica. Voda, kolona B. Ne. Živorad bira? A2. A2, granica. Dalje. Vaše je? B2. Veza. Koleno, veza, čašica. Zglob, kolona. Zglob, konačno. Autobus, konačno. Pa svaka vam čast. Jeste autobus. Rešenje kolone A, linija. Rešenje kolone B, sprat. Rešenje kolone G, stanica. Konačno rešenje autobus. Autobuska linija, zglobni autobus, autobusna sprat i autobuska stanica. I sada je moment kada ćemo vidjeti koliko su naši takmičari večeras osvojili poena. Želimir je osvojio 165 poena, dok je Živorad osvojio 56 poena. Pored poena, Živorad je osvojio i ovu knjigu, Ilustrovana istorija Srba, koju dobija od Vulkan izdavaštva. Živorade, kako je bilo večeras? Pa, mislim, nije baš, nisam se sjajno pokazao, ali jači je mnogo Želimir, tako da... Želim puno uspeha, kao što mu ime kaže, želim mu puno uspeha dalje. Vi ste se dobro držali sigurno prve tri igre. Ne, pa u prvoj, posle sam karte, pa znao sam gde sam slabo, tako da sam ipak zadovoljan. Radite nas vi dalje. Bolje sam možda ovo... Vi nas svakako pratite i dalje, Živorade. Da, pratit ću vas, pa... Hoćete? I uživajte u knjizi. Možda opet za 10 godina, nadam se da ću biti opet najstariji. Naravno. Želimire, još jedan uspešan dan za vas. Pa, rezultat je dobar, ali drago mi je da Živorad, koji je iskusan i dobar takmičar, nije uspeo da iskoristi moje padove i koncentracije.
A bilo je padova koncentracije, pa nismo primetili. Kako niste? Mislim, Marica, kažem Kosovo. Dobro. Bez objašnjenja nikako. Živ čovek greši. Ja vam želim mnogo sreće, lepo se odmorite večeras i vidimo se sutra. Poštovani gledalci, budite uz svoju TV slagalicu i sutra uveče. Naravno, ukoliko niste uspeli da pogledate neku TV slagalicu, a želeli biste, to možete učiniti na našem YouTube kanalu. Lepo provedite ostatak večera i kao što sam rekla, vidimo se sutra.